Mim review. Pozdrav svima ljudi, Muđa ovdje, dobrodošli u novi klip. Danas radimo mim review, dugo ga nismo radili. Jako ga dugo nismo radili. Toliko ga dugo nismo radili da se ja zapravo stvarno ne sjećam kad smo ga zadnji put radili. Tako da, dragi moji gledalci, danas krećemo si mim review. Lajkujte ovaj video obavezno. Ogroman lajk bacite. Najveći lajk na sve to. Idemo na mimo. iPhone 12 Pro Kitchen. Joj bože, isti, jebeno isti, ja ne mogu da verem. Usrali su novi iPhone. Ovo sam tražio, ovo će da bude najprodavanija maska za ovaj telefon. 100%! Kad čekaš da Muđa izbaci room tour, ništa se ne brinite, dragi moji gledoci, uskoro će da izbacimo room tour. Malo mi vremena dajte. Malo vremena. Kad tata naleti na poznanika, pa ti čekaš da završe razgovor. Da ovi ko pričaju. Ovaj čeka jada, najde ko, kad će da završe, sad će vam još malo, tako i ja, brate. Isto, ono sa strane stojiš i ko, samo bih krenuo, ali moram da gledam i da slušam. Kad ti je meme glup, ali svejedno završi na meme review. Hold up. Moja devojka koja je nervozna zato što sam zaboravio da je njen rođendan. Jako i pokušavam da se setim njenog imena. Ova mačka je nešto najsavršenije što sam ja vidio u životu. Kako se vidi te poliku za sve. Mislim da me vara search Ford Mondeo Dizna. Ali mislim da me vara search Ford Mondeo Dizna. Minecraft stoji, Fortnite će da ga rokne. PUBG će rokne Fortnite, a Ghost Recon Breakpoint će da rokne svu trojicu. Ja dočekam i da se zna, mi ga prvi počinjamo na Balkanu. Ja sam rekao će ta igrica bude popularna, niko drugi ovdje. E tako. Kad si na slavi i rodbina te pita kad će se ženiš. Stvarno se ne sećam kada sam ovako smeo na meme review. Joj, bože. Lopov, provali mi u kuću. Jako jedem u 3 Šta bi se desilo kada bi čovjek iskoristio 100% moći mozga? Original, turski lik se dere mijau na jaje. Ja, mama, možemo li sratiti u McDonald's? Mama, imamo hrane kući. Hrana kod kući. Vraćali smo se mi jednom iz grada i ja pitam ovo uzmo pljeskavice. Kaže, on ima hrana kući. Vratimo se mi kući. Ima kupus od juče. Devetogodišnji ja za ručkom kad moja babi spadne protezu u pas. Šta je sa mimovima? What the fuck? Kao, prava vatrogasna kola. Ne, brate, Muđina vatrogasna kola iz Build Battle-a, da. Kako sam se ja sjebao na ta vatrogasna kola, ja ne mogu da vam ovo pišem. Bukvalno sam se zajebao, pičku mater. Ja ću produženi espresso u maloj šolji, malo preko pola šolje sa hladnim mlijekom i čašu vode bez leda i koja je šifra za Wi-Fi.
Niko, iPhone 24. Sa ovim kamerama. Milion kamera će da ima na kraju, majke mi. Kao, kada je Fortnite napravljen? Jul 25. 2017. Koliko treba smeću, kao koliko smeće živi 1000 godina. Zato što kao Fortnite će smeće. Da, jebote! Ladno, iPhone je dobio Sharingan. Fu, sad može Genjutsu, Taijutsu i Ninjutsu da provali, bro, ovaj... iPhone. PewDiePie se oženio. Muđa se nije oženio. PewDiePie, uspio sam. Pičko jedna, zato si se oženio samo da bi me izjebao. Biće vremena i to. To ne znači da neću do kraja života da se oženim. U jednom trenutku ću i ja. I onda ću da nastavim tamo gde sam stao, pičko. Kad majka priča telefonom sa rodbinom i kaže, evo hoće moj sin da vas čuje. Nemo, ovo je, joj bože, ovaj, ovo mi je najbolja epizoda meme reviewa ikada, brate, ovo je presmešno. Ja dok ulazim u razred prvi dan škole, a navikao sam se da ustajem u jedan. Jeste, tako sam i ja isto. Joj bože, e, ljudi, ovdje ću da završim. Stvarno želim pre svega svima da se zahvalim na ovako dobrim mimovima. Ako imate još, idite dole, imate link u opisu do našeg Discorda, nadam se. Idite tamo i stavljajte mimove u mim sekciji. Imaćete dole mimovi slike sekciju, pa možete da stavljate ovako ove cool slike. A ja ću da radim reakcije. Ovo je bio meme review. Hvala na gledanju, ljudi moji. Vidimo se nakon sljedećeg videa. Ovo je bio Muđa. Veliki pozdrav sam vas. Rapa, rapa, pa. I...